Obilazimo pekaru Beneficio Verde u Beogradu i naš današnji domaćin je Gile, burek majstor sa 25 godina iskustva. Prelazimo odmah na posao. Danas pravimo burek. Za burek koji će biti hrskav i ne puno masan, nam je potrebno šta? Brašno tip 400, potrebno je so i voda. A Gile, reci mi, koliko dugo se baviš ovim poslom? Od 99. godine u septembru. Tad sam počeo da idem u školu za pekara i onda sam počeo da radim kao pekar. Znači, sa koliko? Sa mojih 14,5-15 godina. Homogeneizacija se vrši. Kvalitet bureka zavisi dosta i od sirovina. U svakom slučaju je najbitnije dobar majstor. Dodajemo vodu da malo poboljšamo zamet, da to bude baš onako kako treba za ruku. Testo je zamešano i ide u dalju preradu, tako reći deljenje i virkovanje testa. Ova količina brašna i testa na kraju je donela količinu dovoljnu za 6 tepsija bureka. Koristimo vagu da proverimo čisto svoje sposobnosti. Koliko treba da ima? 250 grama ćemo ići danas. Znači, za svaki burek pojedinačno nam je potrebno 4 kore, sem praznog. U prazan burek ide 5 kora. Dobili smo 24 jufkica, od kojih ćemo napraviti 6 tepsija bureka. Ostavljamo ovo testo malo da odmori, pokrijemo sa folijom od ozgo, nekih 5-6 minuta i onda idemo dalje proces virkvanja. Testo je odmorilo, sljedeći proces je oblikovanje testa ili ti virkvanje. Može se radi i mašinski, ali u ovom slučaju radimo ručno. Kao što je cijela priča tradicionalna. Testo se oblikuje. Ovako oblikovano testo premazujemo mašću. U ovom slučaju će ići biljna mast, da bi svi mogli da jedu ovaj burek. U Srbiji je uglavnom to na svinjskoj masti, ali mnogo je lepše i ukusnije kad je to uvek isto. Neka dobra biljna mast i nema greške. Kako znamo da je loptica dobro izvirkvana? Znači, kad se okrene mora da bude ovakva. Znači, lepo zatvoreno, spojeno. Biljna mast koja je razređena malo sa uljem. Naložimo lepo svaku jufkicu od ozgo i dalji proces je mazanje loptice. Testo koje smo namazali ostavljamo da odstoji jedno 3-4 sata, da odmori, da bi ga mogli kasnije lakše razlačiti. Testo je odmorilo 4 sata i idemo dalje. Okrećemo original. Formu i sad pleskamo jufke, ne bi nam lakše opustile i bila lakše za razvlačenje. Je li imaš neki savjet za tvoje kolege u pekarstvu i mlade koji tek kreću? Za sve treba strpljenje, znači ako ne ide odmah to bacanje bureka i sve vežbeti, sve je praksa. Upornost, kao i u svakom segmentu života. Treba biti uporan. Što je najbitnije, ljubav prema ovom poslu donosi rezultate. Testo koje je odmorilo, tanjimo rukama, nežno, znači lagano po ćoškovima, stavljamo u krajak i onda krećemo da ga lagano razločimo. Izvlačimo krajeve. I onda naudimo to. A gde staviš ulje? Svuda pomalo? Stavimo ovako, otprilike, kora je cela masna, nego fora u tome da to bude svuda pomalo, da ne bi probilo, da ne bi bilo previše. I onda pakujemo kore. Prethodna kora ide na ovu. Tako je. Tako se pakuje 4 puta za burek, sir i meso. Odložemo ovo sa strane. Kora broj 3. Znači, prve 2 kore smo sklapali bez skidanja okrajaka. Od sad, znači ovu 3. i 4. koru gledamo da bude što lepša i što više tanja. I skidamo okrajke, naravno. Testo izvlačimo malo i ručno.
Ako malo pukne nije strašno. I stavljamo onda ove dve kore i onda krećemo da filujemo. Postoji jedna anegdota sa komšijama da burek sa sirom ne postoji, nego je to sirnica. U Beogradu, u celoj Srbiji, burek sa sirom postoji, otkako postoji ceo asortiman, tako da, dragi komšije, kod vas se zove sirnica, kod nas je burek sa sirom. Filovanje, bacamo otprilike 400 grama mesa. 400 grama mesa ukupno ili... 400 grama ide na filovanje ove dve kore, pa onda ostaje još jedno 100 grama gde ćemo da popunimo ćoškove. Aha. Ne bi li to bilo što lepše, razvučeno svuda, to sa filovanjem. Prebacujemo testo i skidamo okrike. Znači na kori broj 3 skidamo okrike. Pa skidaju se i kad je malo deblji na kori broj 2 i na kori broj 1, ali u suštini dobro majstoru, kora broj 3, 4 je sasvim dovoljno. Šta je bitno kod bureka? Bitno je da se sve to lepo spakuje, da fil ne probija i da kad se ispeče ne isturi. Znači ovo je kora broj 3 i još jedna kora i burek je gotov. Tehnika za bacanje. Da leva ruka ide od ozgo, desno od ozdo i osciliranjem ovako u vazduhu okrećemo i ovo je sve više praksa. Znači što više prakse ljudi imaju, što više rade ovo, bolji su bacači, da kažemo. Ali je najbitnije spakovati ga opet kako treba. Znači na ovu tepsiju bureka najviše 300 grama masti treba da ode. Ne više od toga, pošto ova tepsija će težiti oko kilogram i po. Znači stavimo, razvučemo i dodajemo onaj ostatak od 100-150 grama fila mesa po ćoškovima. Znači ne filamo ga svuda, nego samo po ćoškovima, da kad zagrizete na kraju bureka osetite fil meso. Inače meso se sprema na sledeći način. 2 kg junetine, blendiramo 2 kg luka, stavljamo prvo da se luk iznista i onda dodajemo tu junetinu da se krčka na 2 sata. Od začina koristimo samo soj i biber. Tako da je to naša receptura za taj fil. Meso se mora da bude lepo ohlađeno, ne bi li taj burek bio kako treba. Ako bude bilo toplo, zna da isturi, zna svašta da se desi što remeti i kvari kvalitet bureka. Okrici su skinuti. Je nam ovo posljednja kora ili... Da, ovo je posljednja kora. Na kraju ove ćoškove stavljamo, ja bar ovako od ozgo, i to sve bude kako treba. Tepsija u kojoj pečemo burek zamašćujemo je ovako svuda. Ne nešto previše, da ne bi opet odcurelo da bude onako, nego da čisto to bude onako fino. Malo od ozgo i prebacujemo. Ovaj burek je spreman, sad na brzinu burek sa sirom. I sad ovdje imamo malo taj okrek, pa ćemo da ga eliminišemo. Kako da prepoznaju početnici da je tu okrajak taj kritičan, da je za skidanje? Pa u suštini debljina tog okreka je sporna. Okrek je ovo malo deblje testo koje se nije lepo istanjilo i ono baš nije, mislim jestivo, ali nije toliko simpatično za žvakanje, pošto je žilavo i sve ostalo. I onda mora da budu ovako tanke, lepe korice, ne bi li to bilo dok se jede onako da stopi u ustima, što kaže. Stavljamo ga i razvlačimo od sredine ka krajevima. Koliko ukupno ima fila ovdje za ovaj burek? Za ovaj burek ukupno bude oko pola kilograma fila, znači proces je isti, samo je filovanje drugačije. Znači ovako, testo koje je poskidano sa svih okreka ne može da bude žilavo i ne može da bude neukusno. I na kraju ove uši opet uvučemo ka unutra. To je to otprilike. Od ovog istog testa, znači, možemo da napravimo i pite, koje kod nas su poznatije kao potkovice, pužići. Opet se zavisi od forme koju pravimo. Testo se izvrči, s tim da se okrek ovde odmah skida. I filovanje na ovu koru od 250 grama je neki 100 grama fila. I kad se skinu okreci, ona bude pečena nekih 250 grama. Znači, to je neka osnova, neki obrok, da kažem, u ovom formatu. Od početka do kraja ove kore. Zatvaramo na dole. Ja volim da ovaj vazduh izbijem, jer je po meni taj vazduh nepotreban. Najviše volim da se to lepo samo
prilikom pečenja naduje i da ta pita bude to. Znači od oblika imamo pužić i pravimo format potkovice. Znači idemo ovako, pa ovako i ovako. Puž pita i potkovica. Peć smo zagreli na 210 stepeni. Ubacujemo bureke. Temperatura pečenja je 180 stepeni i peče se do pola sata. Pola sata kasnije. Među vremenu su bacili jedno treba neće da se peče. Burek proveravamo dozdo. Ako se diže i ako je sve ovakav, žut svuda, to je pečeno. Provera burek sa sirom, mada verujemo da je on gotov. Da, to je to. Lako se seče. Čujem fil. Čak su mi pite hrskave. Viš kako je fil ostao. Nije surano, nego sve baš kako treba. Dobro. Hvala. Hrskavo, lepo punjeno filom, odlično. Prelazimo na picu. Ok, ovo nam je testo koje je ostalo 72 sata. I sad dodajemo mozzarellu koju smo izrendali. Ćemo dodati malo maslinovog ulja kako bi kvarica bila tamnija i onako zagorela. To ja volim, na primer. Ako niste znali za tu caku, sad znate. Otvoreno, malo da to izašli. I uveli smo pileću goveđu salatu, ovo je sad pileća u pitanju, nju ćemo staviti od gore, pošto je tako teo. Srđan. Koja je cijena pileće dodatka? 60 dinara. Ekipa, ovo je naš dobavljač što se tiče mozzarelle i sad će on da degustira našu picu. Savršenstvo. Odlično, znači. Odlično. Ako ste stigli do ovog dela, voleo bih da ostavite like, a mi se vidimo uskoro u novom videu. Do tada gledajte kanal i ne zaboravite da pogledate prethodni video. Ovo je jedna lokalna pekara u selu Pečenjevce.